Dok neko jedva čeka da doživi penziju, neko se opet odlaskom u penziju ne osjeća najbolje, jer time prestaju njegove svakodnevne obaveze. Ipak život u trećem dobu može biti ispunjen raznim aktivnostima, o čemu svedoči mesno udruženje penzionera u Staroj Pazovi. Naša Zdenka Kožek nalazi se upravo u njihovim prostorijama i ima više informacija kakve planove imaju penzioneri u ovoj godini i šta sve očekuju od 2023. godine. Zdenka, šta kažu naši najstariji sugrađani? Spremaju se za doček pravoslavne nove godine i ja se nadam da će se njima ispuniti sve želje, upravo kao što reče malo pre koleginica, da je danas dan kada se ispunjavaju želje. Rajka Slama je predsjednica mesne organizacije Udruženja penzionera iz Stare Pazove i ona će nam nešto više reći ne samo o današnjoj svečanosti, ali i o aktivnostima koje oni organizuju. Nisu samo zabave, deo njihovog rada, već i pomoć penzionerima. Rajka, dobro jutro. Vidimo polako, atmosfera je onako novogodišnja, kako i priliči za ovo jutro i ovaj dan, ali da mi krenemo nekako hronološki, šta ste sve radili prethodne godine? Pa ovako, prvo što smo imali veliki broj članova, to je preko 300 članova, i trudili smo se da ispunimo koliko toliko njihove želje naše. Pa smo organizovali izlete uz pomoć donatora, gde smo išli u Oplenac i Aleksinac. Znači, bilo je dosta izleta, da? I Erdevik i druženja, to je bilo vrlo jako lepo i emotivno. Tako da smo onda organizovali preko 20 udruženja dva put mesečno i da imamo od 70 do 100 osoba, zavisi kada. I slavimo svaki imendan, rođendan, trudimo se da ispunimo još, trudimo se da organizujemo banje gde je ove vouchere, pa ko uspe, i zavisno gde je Vrnik, Soko banja, Vrnjačka banja, Gornja Trepča. Zatim pišemo polutke gde i pakete suhomesnato gde penzioneri vrlo rado i jako su zadovoljni. To je mesara Krnjajić i zatim ove socijalne pakete koje preko nas da penzioneri sa malim penzijama do 16.800 je bio limit i tako da su zadovoljni. Podelili smo sve, isto tako i ugalj i drvo. Kažem, eto tako se, to je bilo za prošlu godinu, za ovu godinu. Mogu samo da vas prekinem, izvinite, recite mi, dakle, prethodne godine, ono što ste radili, nisu samo zabave kao što ste nabrojali, tu je i podrška penzionerima, dakle, upravo u smislu tog materijalne neke pomoći, što materijalne, što, dakle, u nekim proizvodima. Dakle, ljudima je potrebno i to. Apsolutno tako, zato što ljudi, penzioneri su, nažalost, jedna kategorija koji su sa jako malim penzijama, ima i oni koji su sa velikim, a mi se trudimo da ovi mali i oni su toliko sa malim penzijama, a toliko su sretni i zadovoljni da dolaze vrlo rado kod nas na druženje ili kod nas jako lepo. Samim tim organizujemo i večeras doček pravoslavne godine gde imamo preko 80 osoba sa nama osoblje. Tako da i sutra imamo redovno druženje gde je 400 dinara ulaznica, a gratis sve mi i sa radom i gratis nudimo kafiće, piće. Večeras imamo i večeru, naravno, i sa muzikom, lepom i veselo. Tako da pozivamo ovim putem sve penzionere, ali mi imamo i mladih, ne samo penzionere. Kod nas dolaze mlade osobe, ljudi koji su još u radnom odnosu i izjavljuju da im je lepše sa nama, sa penzionerima, da se družite, tako se lepo osjećaju i vrlo rado dolaze kod nas. Sem kad rade, onda ne dođu. Znači li to da se može jako lepo živeti u trećem dobu i da penzioneri imaju volje za životom i znaju da se zabavljaju i provode? Tako je. Vrlo, vrlo je lepo i želimo da svi dočekaju ono zlatno doba, što kaže, i da se veseli, da se druže, da bude, svima želimo sreću i zdravlje, a izvolite doći, svi pozivamo, mi potom sve pozivamo da dođe i da se družimo. Obično, što se tiče prostora, želim i to da istaknem,
prostor nam je ovde malo skučen, baš iz tog razloga što veliki broj imamo odaziv iz raznih okolnih mesta, iz Stare Pazove. Znači, ovim putem pozdravljam naše Pazovčane i sve. I obećano nam je da će nam se prostor ovaj renovirati, baš iz tog razloga što imamo, što su mi omasovili ovaj društvo, koji dolaze penzioneri, članovi, samim tim, zahvaljujući upravnom odboru i konkretno Kardeli Spaji i njegove supruze i Kaće Dimitrijević, upravnom odboru celokupnom, zahvaljujem se ovim putem. I obećano je da će nam se renovirati ovaj prostor, da ćemo moći, nadamo se, do 150 osoba, ali to je obećao predsjednik opštine i bili su projektanti, pa time pozivamo i ljude ovim putem koji su voljni da nam pomognu i da nešto što kaže potpomognu penzionere, da možemo i mi ovo i da dođu, da naša deca će, zdravlje Bože, da čekati da dođu da ovde budu u ovim prostorijama lepim kad se renovira. To su sve lepi planovi i to je deo planova za ovu godinu. Vi ste deo opštinske organizacije, dakle mesni odbor u Staroj Pazovi. I samo reč dve o tome kakvi su planovi pored druženja, šta još planirate u toku ove godine? Pa ovako, što se tiče ovih mesnog, to sa krnjajućem meso i sukomesna, to i sve proizvodi, planiramo banje, odlazak u banje, ovo druženje, znači normalno, slavlja, organizovat ćemo odlazak u prirodu, gde mi dogovorimo se pa učestvujemo sami, da kuvamo, spremamo, tako da imamo dosta planova, ali ne možemo sami, mi smo nemoći sami, nemamo, mi nismo na budžetu, tako da ovim putem molimo ko može da nam i hoće, ko je voljna penzionera pomogne, da bismo mogli, a ideja imamo jako puno, gde ćemo, evo kažem, ovo je prvo večera što mi i sami to mi nisu ga, slavimo Srpsku novu godinu, a trudit ćemo se da izlete razne organizujemo sami i prevoze i naši penzioneri ne plate prevoz, što se tiče, mi čak jedno piće ili kafu častimo gde idemo na neko destinaciju, to imamo i ove godine. I to je jedan vid podrške, pomoći i penzionerima. Apsolutno. I imamo još, imamo penzionerima, meri se svako ponedeljka, ovde imamo medicinsku sestru koja meri pritisak i krv i svi mogu da dođu besplatno, znači ništa se ne plaća, da izmere krv i pritisak. Da vodimo zdravlje o našim penzionerima, brigu o našim penzionerima, o zdravlju. Hvala, ja vam želim mnogo zdravlja, da lepo provedete i dočekate pravoslavnu novu godinu, pa se vidimo na nekom od vaših aktivnosti. Hvala. Dakle, tako kažu, sa puno energije. Zaista moram da priznam, jutros kada smo došli ovamo, nekolicina članova već je bila prisutna, počeli su sa pripremama, eto, postavljeni su već stolovi, delimično su postavljeni, uskoro slijedi odlazak u nabavku, a zatim i priprema za večerašnje druženje i to je samo jedna od programa i aktivnosti u mesnom udruženju penzionera u Staroj Pazovi, gde je, kao što ste čuli od predsjednice Rajke Slama, i svako može da dođe, ne samo da se druži, ali i da zatraži pomoć, bilo materijalno ili možda neki savjet ili jednostavno da prekontroliše i svoje zdravlje, kao što smo čuli na kraju ovog razgovora. Evo, možda je ovo i podsticaj za sve koji nas gledaju ovog jutra, a otišli su u penziju, da znaju da uvek mogu da se pridruže svojim, nazovimo, za svojim vršnjacima u stvari, i da lepo provode dane, da odlaze na izlete i da jednostavno žive društvenim životom kako to njima dolikuje. Pozdrav svima, toliko za ovo poslednje javljanje za danas iz Stare Pazove studio. Jeste udruženje poštovanja uzajamnu toleranciju. Zdenka Kožik ovog jutra javljala se iz Stare Pazove. Hvala Zdenka na svim informacijama za ovaj jutar. I želimo našim dragim penzionerima da doček bude najbolji do sada.